Dobar dan, poštovani gledalci, dobrodošli. Pratite novo izdanje emisije Između redova. Na vaš zahtev, današnji gost emisije, dr. Dragan Milić, nosilac grupe građana, dr. Dragan Milić. Dobar dan, dobrodošli. Hvala vam puno što ste odazvali poziv Beogradske televizije. Najpre želim da vam čestitam. A po ovom najlepše gostovanje na Niškoj televiziji i to ono je najpopularnije, najgledanije, to je posebno zadovoljstvo. Meni takođe, imajući u vidu da sam vas pozvala u poslednjem trenutku, vi ste danas gostovali na jednoj beogradskoj televiziji i želim gledalcima da kažem da ste se odmah odazvali pozivu i došli u Niš i evo vas ovde u 18:06 u Žuri. Bukvalno smo pre 5 minuta stigli. Između redova, za razliku od nekih funkcionera Srpske napredne stranke koji se ne odazivaju pozivu medija. Želim zaista da to naglasim. Ja ne želim to da komentarišu. Dobro, nećete da komentarišu. Dobro. Kako vas komentarišu u Beogradu? Evo, imali ste nekoliko gostovanja na beogradskim televizijama u prethodna dva dana. Pa znate šta, sad kada sam ovo sve video, pokajao sam se što se nismo kandidovali u Beogradu. Zato što je sad toliko lepo biti Nišlija u Beogradu da ja nemam reči. Danas je bilo problem, recimo, toliko je bilo slikanja da više ne znam s kim se slikam. Ali jednostavno, oni su toliko sad okrenuti prema Nišu, vi ste osvetlili obraz, vi ste pokazali karakter, vi ste... Malte ne je Sparta. Znači, više nije Niš, nego je srpska Sparta i jednostavno, stvarno je onako lepo biti Nišlija danas u Beogradu. A kako se vi osjećate povodom toga? Da, lepo je biti Nišlija danas u Beogradu, ali da li vas sada malo to zbunjuje u smislu da svi, pa čak i predstavnici određenih opozicionih političkih partija iz Beograda žele da dođu ovde, da vam pomognu, nude vam proteste, odbranu izbornih rezultata itd. Kako ga... Mene to ne zanima. Ja sam rekao, lepo je biti Nišlija u Beogradu. Ono što jedino mene zanima, šta misle moje Nišlije o meni. To je jedina merodavna stvar i jednostavno ono što sam zamolio sve predstavnike opozicije i ovih ostalih, da hvala im na pomoći, hvala im na podršci, hvala im na ponudama, na različitim teorijama, ali mi želimo da sve ovo što radimo, da radimo sami. Niš je pokazao neverovatnu zrelost i ja bez namere da bilo koga omalovažavam, moram da vodim računa kako kažem, jer svaka reč se sada meri da nešto nismo rekli, ajde, neprimereno. Jednostavno, to što je neko savjeta ovako ili onako, očito ti savjeti koji su bili u Beogradu nisu bili dovoljno dobri. Da jesu, rezultati njihovi bi bili drugačiji. Prema tome, ovo što smo mi radili, način na koji smo mi uradili, držeći se nas, niške priče, potreba građana Niša, da jedni druge gledamo u oči, ne da primamo naredbe i komande iz Beograda, nego da pitamo naše građane šta oni misle, šta treba da se radi. Da se borimo za prava građana Niša, odnosno za sve Nišlije i Nišlike, jednostavno to je pokazao jedan dobar rezultat. Svima hvala i sve što se sad bude dešavalo, nemojte da uopšte da se trudite da nam nešto posebno dajete pomoć. Ako treba, mi ćemo pozvati. Ova želja, mi dolazimo u Niš da demonstriramo, pa mi vas nismo zvali. Zašto bismo demonstrirali? Da zaista mislite da su demonstracije način na koji ćete da izborite ta prava. Ljudi se vraćaju u onu 96. godinu, pa ćemo sada, ne znam, da šetamo, da gledamo tri meseca, pa ćemo onda da izborimo pobedu. Jednostavno, vremena su se mnogo promenila. Taj način borbe nema više nikakvog smisla. Zašto? Zato što su ranije demonstracije, ranije godina, potpuno isprostituisale taj metod borbe. Znači, mi sad treba da radimo nešto što se u praksi pokazalo x puta kao loše. Mi sad organizujemo demonstracije, pozovemo ljude, dođite ispred GIK-a, oni dođu, dođe 10.000. Među tih 10.000 došlo je 4 ili 5 hoštaplera, huligana, po zadatku. Uzeli su kamenice, bacili su flaše, razbile su se niške glave, razbili su se niški prozori. E, vidite, taj film u Nišu neće da se gleda. Znači, jednostavno, mi ćemo svim legalnim i pravnim sredstvima braniti i odbraniti pravo Nišlija da budu pobednici, kao što i jesu, bez obzira na jednu vrstu nasilja koje se sada sprovodi. Znači, to je neki postizborni, ne znam, nije inženjering. Sad neko pokušava da nas ubedi da je 3332 glasa više koliko je dobila, ajde da kažem, ova opozicija, 4 liste koje su prešle cenzus. Ako računamo i opoziciju koja nije prešla cenzus, to je preko 5000, blizu 6000. Sad neko hoće da nas ubedi da ova epska pobeda sa više 1000 glasova razlike je u stvari poraz.
Pa čekajte, ja razumem da neko može takve izjave da daje. Još zvali su sad ljudi kada sam bio gore, rekli su, pa kakvi su vam to profesori matematike u Nišu? Ja sam rekao, odlični. Ali su učenici bili loši. Znate, oni nisu očito naučili matematiku koja treba i kako treba. I sada jednostavno vraćaju proces unazad, želeći da poraz prikažu kao pobedu. Neće moći. Hajmo da se vratimo na ta pravna sredstva. Dakle, 35 prigovora je podneto na birački materijal. Ja ne znam koji je tačan broj. Te detalje ne znam. Gradska izborna komisija. To radi pravna služba svih ovih stranaka koje su prešle cenzus. Oni to znaju. Danas je bio, zaista sam bio u Beogradu. Imao sam, kao što sam rekao, te intervjue. Oni su radili svoj posao. Kod nas vidite, kada pozovete mene u emisiju ili bilo kog drugog, ja nisam ovde glavnokomandujući. Mi smo navikli da neko koji je kandidat za gradonačelnik ili gradonačelnik bude gazda. Znači, gazda u gradu. Toga više nema. Šerif u gradu više neće postojati. Pa onda, kako kaže gazda ili gradonačelnik, tako će biti. Mi imamo pravnu službu koja radi svoj posao. Znači, sve ostale službe koje postoje također rade svoj posao. Na kraju, kada dobijemo rezultate koje šta kako odradio, mi napravimo sastanak i napravimo te neke zaključke. Dakle, jeste, predato je 35, tako sam ja čuo. Hipotetički, šta ako oni odbiju sve ove prigovore? Idemo dalje, znači imate žalbu sudu. Koliko to može da traje? Otkud ja znam? Znači, to je pravni deo, vi pitate mene, ja nisam pravnik. Ali sve ono, ako traje 3 meseca, 3 meseca, traje 5 meseci, 5 meseci. Znači, ići ćemo na sve sudske instance koje su moguće. Dalje je to više javno tužilaštvo, dalje je to upravni sud, dalje je to vrhovni sud, ustavni sud, ne znam. To zna naša pravna služba. Ali sve ono što je po zakonu predviđeno, mi ćemo da iskoristimo i ujedno da dokažemo da smo mi pobedili. Opet da se vratimo, jer lako prelazimo preko nekih činjenica. One treba da se ponove milion puta. A to je? Gradska izborna komisija u 5 sati ujutru je rekla da nema više promjena, da je opozicija dobila 31 mandat, SNS 29. Sviran je time-out, razišli su se. I Ruska jedna. Tako je. 31-30. Završeno je glasanje, završen je rad Gradske izborne komisije. Jedini merodavni rezultati za mene su ti. Zato što zakon kaže da Gradska izborna komisija ne sme da završi rad dok se to ne bude završeno. E sad, možda je to kreirano sa pričom vidimo, mi gubimo, ajde sada da se raziđemo, pa ćemo nešto naknadno da pokušamo, pa ako se opozicija žali, mi ćemo sada da kažemo izbori će se ponoviti. Neće se ponoviti, mogu oni da ponavljaju izbor. 37 puta građani Niša su rekli svoje. Da dalje maltretirate građane Niša na ovaj način, nećete, mi nećemo učestvovati. Hoćete da igrate klikera sa nama, nećemo, igrajte klikera sami. Znači da rezimiramo, ukoliko vam ponude novi izborni ciklus, nove izbore, vi kažete odlučno ne, ne izlazite na nove izbore na jesen, hipotetički. Hipotetički, tako je. Da. To kažete vi ispred grupe građana, dr. Dragan Milić. Tako je. Šta ako kojim slučajima opozicija ne bude jedinstvena? Jednu stvar da vam kažem. Opozicija, barem Niška, je prevazišla sva moja očekivanja. Dakle, ako hoćemo da budemo iskreni, gospodin Đorđe Stanković iz Biramo je postigao najbolji rezultat u Srbiji. Možda grešim, ali je postigao mnogo bolji rezultat njegova grupa Biramo nego što su postigli u Beogradu. Za mene je on relevantan politički subjekat u Nišu. Takođe, ako budemo pogledali ostale rezultate, Nada je prošla cenzus, dobila je dobar rezultat, isto kao Kreni promeni, uzimajući obzir da su se i oni formirali u jako kratkom periodu. Svako iz ove grupe u Nišu potpuno shvata odgovornost. Dobro, politička partija Mikice Stankovića, dajte da prokomentarišemo sve. Pa evo, ja sam rekao Nada Ujedinjeni, niste me možda čuli. Znači, to je isto, oni su pod rednim brojem 3. Znači, to je isto jedna jako ozbiljna grupacija koja je isto ozbiljna. Na sastancima na kojima smo mi imali, nije bilo nikakvog iskakanja. Ljudi su apsolutno i svi smo na istoj talasnoj dužini. Dakle, cela ta naša grupacija je pobedila. Imamo 31 odbornika, a ostatak je 29 plus 1, 30. Prema tome, svi su jako ozbiljni. Da li zaista mislite da će bilo ko od ovih ljudi koji živi u ovom gradu, pri čemu svako ovde zna da je ovo epska pobjeda, nije ovo 31 prema 30, ovo je 40 prema 5 prema 16, jer sve resurse koje je Srpska napredna stranka koristila, koje se vide u ostalim delovima Srbije, oni su mogli jednostavno sa tim resursima da pređu preko brda. To im nije bilo dovoljno za Niš. Zar mislite da će bilo kod ovih stranaka o kojima pričate da rizikuje
svoju političku budućnost za kratko, neće. To je bilo političko samo biti. Svako vidi, Dušice, da je jednostavno ova niška na prednjačka vlast završila. Da li će to završiti za 5 dana ili će završiti za 3 mjeseca, 4, svima je jasno da je ovo početak kraja. Možemo da se batrgamo. Gledajte, oni su sada zbunjeni, ja to razumijem. Evo, juče neka saopštenje je bilo, doživjeli su veličanstvenu pobjedu. Sa minus 6000 dobili su veličanstvenu pobjedu. Ali ja to razumijem s jedne strane kao lekar. Oni su bili na ringišpilu, jednom velikom, 12 godina, i taj ringišpil se vrteo neprekidno. I znate, nakon tog velikog ringišpila, kada siđete sa njega, vi imate ono vrtoglavice. I sada jednostavno teturate se levo, desno i oni ne znaju šta se desilo. Zbunjeni su. Ja to isto razumem. Mi isto njima dajemo vremena da se od ovog šoka oporave, jer su se oni nadali da će da pobede, nisu. Znači, dajte njima malo vremena da se ono otrezne, da vide, da shvataju, da shvate da minus 6000 glasova je u stvari poraz, i to veliki poraz, a ne veličanstvena pobeda. Kako im dešite rusku stranku? Pa zašto bi ja to komentarizam? Kako je moguće ovoliki broj glasova, da? To nije komentar za mene. Ja ne želim da ni podištavam nikoga koji izlaže. Postoji određena sumnja, ali ja ne želim da učestvujem u političkim špekulacijama. Jer mi smo prošli kroz takve neke stvari. To ne želim da komentarišem. Znam da su neke druge naše opozicione liste to prijavile. U maju mesecu biramo je prijavilo falsifikovanje, skupljanje potpisa i svega ostalog. To također ide na instance sudske koje su neophodne, pravne, ajde tako da kažem, pa ćemo vidjeti koji je taj rezultat. Ali mislim da je neprimereno sa moje strane da komentarišem učesnike izbora, osim u onom delu da smo mi napravili jednu epsku, zaista epsku pobedu. U jednom trenutku ste kazali, sada ću po prvi put javno reći, neću biti gradonačelnik Niša, i mislim da je to negde veoma razočaralo građane Niša. Žao mi je, ali ja jednostavno uvijek imam da govorim istinu. Da li će to da razočara građane ili ne, žao mi je, jednostavno tako. Ja jednostavno imam mišljenje da ja ono što najbolje znam da radim je da operišem u hiruškoj sali. I mislim da bi grad izgubio dosta ako ja izađem iz hiruške sale, a da uđem u gradsku strukturu kao gradonačelnik. To je opet loše poimanje termina gradonačelnik. Kao što sam rekao, ljudi doživljavaju gradonačelnika kao gazdu. To je ono što je bilo, što smo mi videli 12 godina. I ljudi koji su bili gradonačelnici, u stvari su bili gazde. I oni su imali to jedno poljoprivredno dobro koje se zvalo Niš, i oni su u tom poljoprivrednom dobru radili šta su hteli. To mora da se menja. Gradonačelnik ne sme da bude takva figura koja je skoncentrisala svu moć u svojim rukama. Cilj naš je da se napravi jedno stručno telo, znači savetodavno telo, koje će biti tu uz gradonačelnika, koji će biti u stvari osoba koja mora da sprovodi interese grada Niša i građana Niša, a ja ću biti svakako neko ko će to i tekako da kontroliše. Da li to ide kako treba, kako valja, zajedno sa građanima. Ja sam dao svoje ime na ovim izborima. Neću dozvoliti da ga bilo ko na bilo koji način uprlja. Kao što su građani Niša do sada verovali, ja ih molim da nastave da veruju nama, a rezultate ćemo videti vrlo brzo nakon što budemo preuzeli vlast u gradu. Znači, vi ostajete na klinici za kardiohirurgiju. Pa bolje nego da idem na ginekologiju, Dušice. A sa druge strane, znači, nekoga iz vaših redova ćete kandidovati za gradonačelnika. To će biti stvar dogovora. Pa mi još to ne znamo koga. Mi još nismo dobili. To je bilo jako neodgovorno. Ovo, mislim, kad bi ja vama dao odgovor na ovo pitanje. To su špekulacije. Znači, ko će biti, šta će biti ako bude ovo, ko bude... Ja znam da novinari najviše vole da dobiju ta pitanja. Šta će biti u futuru? Te odgovore možemo da nađemo uglavnom u naučno-fantastičnim romanima. Jer oni vide šta je u budućnosti, 2047, 2064. ili ode. Ja to ne znam i to će biti apsolutno tema dogovora koalicionih partnera. Ali da li će to biti iz vaših redova, iz vaše grupe građana ili iz neke druge grupe opcije? Pa to ćemo da se dogovorimo, Dušice. Da li će i kako će. Mi toliko dobro funkcionišemo. Vama ne bi smetalo da to bude iz druge političke opcije, uprkos tome što ste vi najviše osvojili. Meni jedino što bi smetalo je da bilo ko od ovih ljudi pređe na drugu stranu. Znači, ono što bi meni smetalo je da se na bilo koji način uprlja ova veličanstvena pobeda koju mi imamo. Dakle, ova vlast je otišla, građani Niša su rekli dosta je bilo, završili smo s vama, i to je jedino što je važno. Znači, meni funkcije nisu bitne. Pa moj je uslov bio za ulazak u politiku i drugo... Tako je. I hoću da krenem departizaciju sam sa sobom. Dobro, ali znači, ako vi dođete... Ne, ne, mora. Ako vi
to uradite. Onda će se ono što priču, pa da, Milić je ušao u politiku da bi bio gradonačelnik, da bi bio ovo, da bi bio ono. Ne, mi želimo da promenimo sistem. Dosta su nam bili gradonačelnici gazde u našem gradu. Mi sad želimo da imamo službenike koji će raditi u korist građana Niša. Veoma je jednostavna filozofija. I ako mi budemo ostali svi jedinstveni, a mislim da hoćemo s opozicije, mi ćemo se svi zajedno dogovarati. Neće biti, ljudi su navikli kao bivši gradonačelnici da on dođe i onda daje naredbe. Ti ćeš da radiš ovo, ti ćeš da preneseš gajbu piva, ti ćeš da kupiš ono burek i jogurt. Znači, toga neće biti više. Gradonačelnik se tako ponašati neće, jer će biti ilustriran. I niko u našim redovima nema tu vrstu karaktera da bi želeo takve stvari da radi. Mi samo želimo da pokažemo da od našeg grada možemo da napravimo potpuno drugačiji primer, svetli primer koji će pokazati kako to izgleda da se rukovodi gradom kada njim rukovode stručnjaci i kvalitetni ljudi, a ne partijski trutovi koji ništa ne rade i koji jednostavno skupljaju taj neki kajmak ili med i uživaju celoj priči. Pa mi smo evo recimo doneli odluku u roku od 3 minuta da na Medijani, pošto Medijanu dobijamo sigurno, da ćemo jednostavno da eliminišemo, odnosno da ugasimo brojne funkcije koje sada postoje. I tako će partijski trutovi ostati neuhlebljeni. Ali će onda ostati dosta para koje možemo da iskoristimo za potrebe građana. Naprimer, tako je, kao što je predložila profesorka Tamara. Lepo ste nam objasnili na koji način će biti izabran gradonačelnik. Dakle, ovo je sve hipotetički. Ukoliko vi budete formirali vlast, u što vi ste duboko uvereni. Da, ja mislim da je to kada. Pa pobedili smo. Mislim, vi možete sada da sprovedete nasilje kako god hoćete. Znači, jednostavno to treba reći. Ne, mi smo radili ovo, mi imamo količnik i sospore, za koji smo bili profesori matematike, ljudi da uopšte znate matematiku. Dakle, oni su izgubili, imaju više od 5000 glasova manjka u odnosu na sve opozicije, a 3332 manje nego mi. Kako sad vi meni to da objasnite da oni pobeđuju? Pazite, kad kažemo 3332, to je zajedno SNS i Ruska stranka. Znači, da ne bude zabune. Svi oni zajedno imaju toliko glasova manje od ovih ostalih opozicionih lista. I rekli ste da, znači, birat ćete ljude koji znaju da rade svoj posao i da vam neće biti bitno iz koje političke opcije iz redova opozicije taj čovek, već da li je konkretno za tu funkciju. Znači, može se dogoditi da... Ali ovdje je jedna dopuna koja je isto mnogo važna. Recimo, na tom sastanku mi smo se isto dogovorili da oni eksperti, stručnjaci koji su dobro radili svoj posao, u ovoj vlasti, mi nećemo da diramo. Recimo, bilo je pomena oko sekretara, ne znam, ljudi koji su uradili, gde ljudi pokazuju da su uradili stručno, dobro i kvalitetno svoj posao, pa oni neće biti dirani. Oni koji će biti, ajde da kažem, eliminisani sa svojih funkcija, su upravo oni koji su imali zloupotrebu svojih funkcija, ljudi koji nisu poštovali zakon, ljudi koji su privatizovali svoje funkcije. Hoćete li to se ispitati? Brutalno, bez pardona, bez zadrške i bez zaštićenih. Objasnite nam to. Evo, kao što sam rekao. Da li to znači da će javni tenderi da budu preispitani svi unazad? Sve će biti preispitano. Od A do Š. Kako mislite da uđemo u nešto i da kažemo, pa da, puj pike više ništa ne važi. Šta ste radili, radili ste, a mi ćemo sada da to nastavimo. Ne može. Či građani Niša mora da znaju. Možda su oni radili sve super. Na kraju kad to završimo, mi ćemo da dobijemo te rezultate i reći ćemo, moramo da pohvalimo prethodnu vlast, bili su sjajni. Či mi nismo našli ništa sumnjivo, sve je bilo dobro ili nije bilo dobro. Ako nije bilo dobro, či naša ekipa će podneti prijave nadležnim institucijama kada budemo našli ta rešenja. Glavna stvar protiv čega mi moramo da se borimo u našem gradu je korupcija i departizacija. To je jedno telo. To su kao sijamski blizanci. Energiju crpu jedan iz drugog. I sada ne može da postoji korupcija ako ne postoje partije koje to rade i obrnuto. Partija i koristi korupciju kako bi mogla da forsira svoje ljude, svoje kadrove i sve ostalo, kako bi postigla ove ciljeve. To mora da se zaustavi. Taj sijamski blizanac mora hiruški da se operiše, mora da se odvoje i korupcija mora da nestane. Jasno. Gradska opština Medijana, vi ćete tu formirati vlast, je li tako? Jeste, tu samo želim da zamolim naše građane sa Medijane. Ponavljaju se izbori na dva biračka mesta, na mesto broj 14, to je osnovna škola Ćele Kula, i biračko mesto broj 16, to je vatrogasni dom.
Dakle, mi mislimo da matematika tu ne može ništa da promeni, ali bez obzira na to, pozivamo naše građane, ne sad u nedelju, nego onu drugu nedelju, znači za 9 dana, da oni izađu što masovnije na birališta, da sačuvamo ovu našu pobedu na medijani, da se ne desi slučajno da izgubimo jedan mandat, jer mi sad imamo 15-12. Lepo bi bilo da dobijemo još jedan mandat, pa da bude 16-11, jer onda imate komfor. Kako možete da rukovodite i da radite. Ako bi izgubili jedan mandat, bilo bi 14-13 i to bi bilo nategnuto. Dovoljno da se formira vlast, ali je lepše da bude sa većom većinom. Kazali ste, neke funkcije će biti ukinute. Koje su to funkcije? Ako verujete, kada su mi čitali sve te funkcije, ja mislim samo da troglava aždaja može to da zapamti. To je prosto neverovatno. Znači, savjetnik za, pitaj Boga šta ne, pa onda savjetnik za ono, pa savjetnik za ono. Postoje neke komisije, ako sam dobro razumio, koje imaju... U svim gradskim opštama postoje komisije. Da, ali ovde postoje... Od 7 do 11, 12. Pa onda imate u toj... Neke komisije su opravdane, naravno. Ali onda imate neke koje apsolutno nema opravdanja za njihovo postojanje. Dobro, znači i pri gradske kuće takođe postoje komisije. Recimo imate u jednoj, kako su mi rekli, 7 savjetnika. Pa to je kao 7 sekretara skoro ovi koji su stari znaju o čemu se radi. To je prosto neverovatno. Pa ne da li premijer ima 7 savjetnika. Znači to je bio izvor za partijske trutove koji će dobiti neku nadoknadu kako bi kada dođu u izbori odradili taj svoj posao, da bi organizovali call centre, da bi lepili plakate, da bi cepali drugima plakate, šta god da je bilo, nije ni važno. Jednostavno, nema opravdanja za ta mesta. Drugo, recimo, ja sam insistirao na tome da se ukine mesto zamenika predsednika opštine i zamenika predsednika skupštine. Onda su moji rekli, pa to je nemoguće jer je zakon to predvideo. E, onda ćemo da pokrenemo inicijativu da se zakon menja i da se ukinu zamenici predsednika skupštine i predsednik... Pa šta je to? Pa vas ima 30 ljudi. Na kraju krajeva te opštine, da je pravda, to ćemo mi u sledećem ciklusu da tražimo, mi tražimo da se sve te opštine ukinu. Ja ne vidim šta one rade. Koja je svrha njihova? Šta mi dobijamo? Koju uslugu oni pružaju građanima? To bi bolje bilo da se spusti na nivo mesne zajednice, korisnije je. A onda imate ogromne troškove. Kad bismo mi ukinuli ovih 5 opština, koje su zaista besmislene po meni, grad Niš bi uštedio 1 milijardu dinara, verovali ili ne. 1 milijardu dinara. Eto vam puteva, eto vam udžbenika, eto sve. Ali je važnije da mi imamo uhlebljenje za partijske trutove, nego da mi obezbedimo građanima puteve, da obezbedimo našoj deci besplatne udžbenike, da ljudi imaju ambulante u svojim selima, nego da jednostavno se vrati taj osjećaj da ljudi žive zaista u gradu, a ne da su napušteni od svih. Ko će biti predsednik opštine? To je isto predmet dogovora. Dogovarat ćemo se sa našim koalicijskim partnerima. Znači, imamo vremena. Nemojte da brinete, bit ćete na vreme obvešteni. Dobro. Ali sasvim izvesno da ćete vi tamo formirati vlast, pa sam već mislio da ste već razgovarali na tu temu. Da, mi smo se dogovorili ko šta, gde, kako, otprilike, gde. Smanjujemo te funkcije brutalno. Biće to jedna manja grupa koja će raditi. Kako će ko biti predsednik skupštine, opštine, dobit ćete te podatke na vreme. Dobro. Mimo toga, koji su vaši prvi koraci? To je ono što interesuje gledalce, jer onog trenutka... Prvi korak kao što smo obećali... Kandidovali oko Sokolovo, ukidanje oka Sokolovog, je li tako? Prva odluka, prvi dan, prvo glasanje, kraj, seče se ovaj oko Sokolovo više, Nišlije neće biti predmet harača i više Nišlije neće imati taj problem da stanu 10 sekundi, 20, da može porodica da izađe iz auta i da ne strahuje da će biti uslikan i da neće biti kažnjen. Kaže, bit će bahatih. Pa dobro, taj ko pokušava da bude bahat i da stavi, da se parkira, pa radit će pauk ili nešto drugo. Zna se kako će da se dovede red. Ali ja sam siguran, da sama činjenica kad ukinemo oko Sokolova, da će Nišlije znati to da ceni i da će reći, hajde da napravimo od našeg grada da bude pristojno mesto. I nećemo sada to da zloupotrebimo, da sada to bude anarhija u našem gradu. Možemo da pokažemo da smo jako, jako fini, kulturni, pametni ljudi, kao što smo pokazali na ovim izborima. Da. Vidite, to je dobra stvar koju ste pomenuli. Takođe, verujem da ste duboko svesni toga, da građani Niša su najviše nesrećni zbog te neke nepravde. Tako je. Dakle, odnosa između juga i severa. Pa pominjemo, dakle, besplatne udžbenike za beogradsku decu, za novosadsku decu. Pominjemo, recimo, raznorazne privilegije u gradskom prevozu. Tako je. Je li tako? Tako je. Ogromna suma novca se izdvaja iz gradskog budžeta, upravo za gradski prevoz, a penzioneri su tek sada to dobili. Tako je. Pa imamo 13. penziju u Beogradu.
imamo 13. plate u Beogradu, imamo, znači, prema statističkim podacima, duplo veće plate u Beogradu nego u Nišu. Tako, imate razliku od 50. Šta vi možete da učinite po tom pitanju? Mnogo. Znači, pod jedan. Prvo, sve ovo što su novci slizali sa strane, onako, pored stola ili šta god da se dešavalo, nećemo više dozvoliti da se ti novci gube. Pokrenut ćemo žestoku racionalizaciju. Ja mislim da će se samim tim, kada racionalizujemo sve što može u gradu da se racionalizuje, da napravimo ogromne uštede. I da odmah počnemo da krećemo i da rešavamo te neke prioritete. Recimo, to kad pričate o nepravdi, verovali ili ne, na jednoj od tribina u Novom Selu prišla mi je žena koja je rekla, ja to nisam znao, da su ukinuli, odnosno povećali stepen invaliditeta kako bi neko bio oslobođen od plaćanja parkinga. I povećali su taj stepen invaliditeta sa 70% na 80%. Pri čemu, recimo, gluve osobe mogu da dostignu najviše 70% invaliditeta. Znači, vi ste njima direktno ukinuli to pravo, kao da je rađeno namerno. Pa nemojte da ponižavate više ljude, naročito ne one kojima je pomoć najpotrebnija. Ako se mi prema tim ugroženim ljudima ponašamo tako divljački, pa to je odraz i govori o nama, kakav smo mi grad i kakva smo mi civilizacija. Toga Dušice više neće biti. Dobro. Kako, rekli ste, napravit ćete uštede, radit ćete racionalizaciju kadrova i tako dalje. Dobro, znate koliko, recimo, je Novi Sad ispred Niša, a nekada smo mi bili na tom drugom mestu. I dobro, znate za koliko je budžet Novog Sada veći od našeg budžeta. Tri i po puta. Tri puta. Tri puta. Da. Kako ćete povećati budžet grada Niša? Kako bi bilo dosta para upravo za ove najosjetljivije kategorije stanovnika? Novim investicijama, novim ulaganjima, sa poslovima koji će biti mnogo više plaćeni od onih poslova koje sada imamo. Jer sve ove fabrike koje su se kod nas otvarale, su se otvarale za radna mesta koje su manje plaćena. Dok su ona radna mesta koje su nosila velike plate i velika primanja otišla u Novi Sad i u Beograd. Jer taj srpski meridijan iznad Ikeje, valjda tamo mora sve da bude drugačije. A kod nas, da bude opet onako, nama valjda ništa ne treba. Krivi smo sami, Dušice. Mi smo ćutali. I ovo traje 12 godina. Nemoj niko da očekuje da ćemo mi tu promenu da napravimo za 3 meseca, 6 meseci, godinu dana. Ali će već za mesec dana da se vidi pozitivna promena u našem gradu, kada budemo krenuli sa svim aktivnostima u koje se ja nadam, koje nisu ipak tema da se to priča realno, dok se sve to ne bude završilo, opet kažem. Videće se, čuće se, jer sada je predizborna kampanja završena. Da smo imali nešto da pričamo, da lažno obećavamo, evo vi se setite da smo nekada nešto rekli, mi bi tad rekli. Znači, pošto se sad sve ovo završava, ako budemo, odnosno kad budemo preuzeli vlast, građani Niša će biti na vreme obavešteni kako će se sve to postići. Znači, za početak suština je, jel tako, da se povećaju zarade ovde, samim tim porez na zarade kojim se puni gradski budžet. Najviše se puni, to je najveći prihod, 80%. Tako je, i porez na imovinu, jel tako. Ali imamo i situaciju u vezi poreza na imovinu, recimo, parlament grada Beograda je doneo odluku da porez na imovinu ne može biti veći za više od 5%, jel tako, u odnosu na prethodnu godinu, a ovde u Nišu se porez na imovinu povećava iz godinu u godinu. Mi ćemo gledati da vremenom, znači prvo te stvari unormalimo, potpuno je nenormalno. Ja se recimo zalažem za to da porez na imovinu bude onaj uslovno rečeno minimalan. Koliko je, ajde da kažem, u zakonskim nekim okvirima, jer porez ipak mora da postoje, ali zaista minimalan. Ali progresivan za one koji imaju puno. Upravo tako. Znači, porez za ono koji ima kuću. Što ste bogatiji, više dajte u budžet. Jedina zemlja gde to ne postoji. Pa jedina zemlja gde nema progresivnog oporezivanja smo mi. Znači, čovek koji ima stan u kome živi, prijavljenje, tu treba da plati, ajde da kažemo, manji porez, tamo neki koji je za održavanje grada, ajde da kažem, funkcionisanja. A onda kada imaš dva, tri, ne znam, objekta u kojima ne živiš, ne stanuješ, izdeš, tu se plaća ekstra porez. Jednostavno to mora. To je tako. Uvek je bilo, ali opet u tim granicama koji su pristojni, jer jednostavno mi ne treba da se plašimo ni bogatih ljudi, ali oni treba da plate, ajde da kažem, fair deo svega onoga što dolazi. Da, korporativna odgovornost. Što više bogatih ljudi u Nišu, to bolje za Niš. Dobro, korporativna odgovornost je također veoma bitna. Naravno. One kompanije koje imaju neka daju onim siromašnim ljudima. Sigurno. To nije razvijeno ovde u Nišu. Pravimo pauzu, gledamo reklame pa nastavljamo.
Dobrodošli nazad, pratite emisiju Između redova. Dr. Dragan Milić je gost Beograd televizije. Otvaramo i brojeve telefona za vaše pitanja, sugestije, komentare. U međuvremenu na Facebook nalogu Dušica Dejić već su stigli neki komentari. Velika, velika podrška i pozdrav za dr. Milića, kaže gospođa Dimitrijević. Petrović kaže iz Bele Palanke sam i nemam veze sa vašim gradom, ali sam ga već slušao na nekim televizijama da sam Nišlija, sa obe ruke bi glasao za dr. Milića, jer reče ako dođemo na vlast u Nišu. Prvo, što ćemo učiniti, ukinut ćemo oko Sokolovo. Nas iz prigradskih sredina koji često gravitiramo ka Nišu, to oko posebno dotiče. Bojana Todorović, bravo za profesora Milića i za vas, Dušice. Hvala. Halo, dobar dan, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Pozdravljam vas i vašeg dragog gosta. Hvala. I našeg, naravno. Hvala. Samo jedno pitanje za doktora. Da. Doktore, kažite kako ćete vi da ostvarite to što ste ostvarili kad vlast ne poštuje ni institucije ni zakone. Njega možemo da sklonimo ovu vlast jedino kao Milošević, a ne možemo drugačije. Zapamtite, ja sam starija žena, živim dugo. I prošla sam kroz mnoge vlasti i kroz svega i svačega. Ali ovo skinuti ne može na normalan način. Samo kao Slobodana Miloševića. Hvala lepo, hvala lepo. Evo čućemo komentar doktora Milića. Moj komentar je taj, ja isto molim građane Niša da shvate da sam ja lekar i da je za mene ljudski život iznad svega. Svaka vrsta konflikta potencijalno nosi sa sobom mogućnost da neko strada. Ja kao lekar to ne mogu da prihvatim. Nisam ja kukavica, ljudi to znaju da jesam, ja se ne bi kandidovao i ne bi ušao u sve ovo. Pored silnih pretnji koje sam dobio ja i ljudi pored mene. Ali jednostavno mislim, naročito sada, nakon ovih izbora, od kad smo dobili ovu epsku podršku 25% ljudi, znate šta, sad je ta odgovornost mnogo veća. Pre izbora ta odgovornost je bila nikakva. Mogu sam da pričam i jedno i drugo i treće. Sada već to ima mnogo, mnogo veliku težinu i ja sad imam tu odgovornost da čuvam svakog Nišliju i da čuvam naš grad. Gledat ćemo da to radimo na najbolji mogući način, da pameću, inteligencijom, uz malo sreće, dođemo do našeg cilja. Toliko ću da kažem, jer jednostavno šta god da se radi, čovek ne treba baš uvek da priča sve kako će i šta će biti. Ali jednostavno, borit ćemo se do posljednjeg daha i apsolutno nećemo odustati od onoga što je preko neophodno, a to je zaista da dođe do tog jednog normalnog života u Nišu. Pazite, mi nismo u predizbornoj kampanji rekli da ćemo dići zgradu od 150 sprata, niti da ćemo da pravimo kulu Niš, niti bil. Znači, ništa nismo obećavali što je nemoguće. Mi samo želimo da budemo normalno mesto, gde neće da nas prave ludim, gde neće da nas ponižavaju, gde neće od nas da prave ljude koji žive u getu. Pa da li je to mnogo što mi tražimo? Pa znate šta, bila su i neka ranija vremena kada su ljudi jednostavno morali da ustanu i da kažu pa ne možemo više ovo da trpimo. Ovo je bilo prelepo jer ovaj ustanak nije bio sa puškama, ovaj ustanak je bio sa olovkama. Ljudi su izašli, brutalno su kaznili prethodnu vlast koja je jednostavno razorila naš grad, poslali su im poruku. Sada da su oni malo pristojni ljudi, oni bi se pojavili, došli bi ovdje u emisiju i rekli bi čestitamo vam na pobedi. Bili ste dobri, mi nismo čak i nešto krivi jer je to neka nova ekipa. Pokušat ćemo da zajedno sa vama, pošto smo mi sada većina, gledamo da upravljamo ovim gradom da svima nama bude bolje. To je za mene nešto što je očekivano. Da je recimo bilo sa naše strane 27, 26, oni 33, 34, ja bih rekao poziciji hajde, da pogledamo, da vidimo kako možemo da pomognemo da grad bude bolji. Znači, red je da oni sada dođu da kaže vi ste većina, imate veći broj glasova, opet naglašavam, 3332 glasova više. Red je da priznaju poraz, da kažu čestitamo. I gledajte, ono što moram da kažem, ovo je bila jedna nefer utakmica. Mi smo igrali fudbal sa svega 3-4 fudbalera. Oni nisu imali 11, oni su imali 19 fudbalera. Oni su imali sudiju kojim je svirao 52 penala, sudija je nama neprekidno svirao ofsajd, publika je upotrebila sve svoje moći da nas gađa flašama, čašama i ostalim. Na kraju su upotrebili i motke da nas malo potkrče po nogama. Pobedili smo sa jednim golom razlike. Priznajte to. Viteški je da se čestita. E sad, šta je problem?
Problem je što ova druga grupa zna da će ta sledeća utakmica, koja se održava za 4 godine, biti fair. Ta će utakmica biti 11 naših, 11 vaših. I oni se plaše jer oni znaju. Oni ne mogu da pobede u fair utakmici. Oni mora da imaju 18-19 igrača, a drugi da ima 3 ili 4. To je jedini način da se pobedi. Sad čak ni to nisu uspeli, pa čekajte, ljutimo se. Pa ne možete da se ljutite, morate da pružite ruku i da kažete čestitamo. Jasno. Halo, dobar dan, izvolite. Dobar dan, Dušice. Dobar dan, doktore Miliću. Evo da nam čestitam dobar izborni rezultat. Nadam se da će oni formalno pravno biti konstatovan kao pobeda. Za sada zadržavam pravo da budem rezervisana imajući u vidu protivnika i marifetluke kojim se on služi. Ja bih vas evo nešto pitala konkretno. Da li ste razmišljali o tome da nakon što konstituišete vlast, nadam se uskoro će to biti, oformite nekakve kancelarije koje postoje u lokalnim samoupravama u Velikoj Britaniji, u Engleskoj, gde bi gradski odbornici primali građane i saslušavali njihove primedbe na ono što se dešava u njihovom neposrednom okruženju, a koji su u nadležnosti grada i gradskih opština. I pri tom ne mislim na onaj prijem građana praćen televizijskim kamerama, prenošenjem od čega se pravi cirkus, nego jednostavno da neko iznese problem i da se vidi da li se on može rešiti i na koji način i ukoliko on, i ako naša vlast, ako gradska vlast nije nadležna, da se da preporuka kome se treba obratiti. I samo još nešto, oklevam da li smem da vas pitam, ali zaista moram. Vama se u ovoj kampanji često pripisivalo da ste vi jako dobro povezani sa Amerikancima koji jesu finansirali izgradnju klinike za kardiohirurgiju, to mislim da ne možemo sporiti, da ste sada prozivani ste čak i agentom Amerike. Međutim, ja bih na stranu, to ja ne želim da vam to imputiram, ali možete li prokomentarisati, jer poznato je i to da svaka američka donacija jeste praćena nekakvim ne zahtevom, ali podrazumevanjem da se lobira posredno ili neposredno za njihove interese. Molim vas, ako možete da to osvrnete na to, zaista ja jesam podržala opoziciju, ali ne vašu listu, već gospodina Đorđa Stankovića i nadam se da ćete vi dobro sarađivati sa njim i onda smo u dobitku svi. Hvala, moram malo da vas kratim, pošto smo pri kraju emisije. Vaš komentar. Ovako, znači, prvo, Amerikanci nisu finansirali izgradnju klinike, oni su pomogli opremanjem. Znači, dali su opremu. Jako je to pogrešno mišljenje da vas bilo ko bilo čime ucenjuje. To nikada nije bio slučaj. Ništa oni nisu tražili za uzvrat. Znači, apsolutno nikada i to odgovorno tvrdim. To su te, kajde da kažem, monopolitička podmetanja. Oni će da traže. Ja postavljam pitanje šta će da traže. Šta oni mogu da traže od nas? Šta je to što mi možemo njima da damo? Znači, jednostavno, pogrešna je adresa na koje se kuca. Znači, jednostavno te stvari ne postoje. Što se tiče prvog pitanja, gospođa je potpuno u pravu. Kancelarije se moraju otvoriti. I te kancelarije koje treba da primaju građane države i njihove probleme, one mora da rade na dnevnom nivou. Znači, u tome je i svrha ovih izbora. Da vi čujete građane, da građanin dođe, da u jednom primerenom roku dobije odgovor. Znači, doći će neko, postavit će pitanje, nećete moći da date odgovor u roku odmah. Ali će, recimo, odgovor stići u roku od 15 dana, nešto možda u mesec dana. I to ne da se prolongira. To je bilo jedno pitanje, nismo nadležni. To je nešto najgore što mogu da čujem. Stalno je taj izgovor, nisam ja nadležan, nadležna je Dušica i tu je ta velika greška. Ta nadležnost mora da se suzi i grad mora da bude mnogo nadležniji za mnogo više stvari i da jednostavno ne gura građane od sebe. Jasno. Halo, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Molim vas samo kratka pitanja da bismo uključili što veći broj vas. Dobro, evo, hvala. Evo, pozdrav za vas i gospodina Milića, ja vam čestitam na pobedi. Mislim, dobro je što smo pokazali, to je optimistički malo, da je ova vlast ipak ranjiva, samo treba biti uporan. Ja bih ovo nazvala, što je rekla prethodna gospođa, američke donacije, ja bih to više nazvala ratnom odštetom, ako uopšte neko ima savesti da se seti šta je radio. A evo za doktora Milića pitanje, mislim, ne znam kako će to ići sad oko formiranja vlasti.
ne želimo više da čujemo odgovore vlasti, da to nije njihova nadležnost, da to nije nadležnost grada, opštine, da je u Beogradu. Evo, doktore Miliću, ja verujem da vi to ne znate, ja bih htjela samo da vas kratko informišem. Da li vam je poznato da u ovom našem gradu ima preko 7000 porodica koje nemaju električnu energiju godinama, pritom dobar deo njih nema nikakav dug? I na koji način, šta vi kao lekar, kako vi kao lekar vidite i gledate na to da neko sa bolesnim čovjekom, sa malom decom živi godinama bez električne energije? Mi smo se obratili gospođi Grujičić kad je bila ministarka, nismo dobili nikakav odgovor. E, dobro, hvala lepo, hvala, da, sad ovo što ste rekli je... I samo još dva uključenja ako možemo, izvolite. Molim evo da kažem ovo, odgovor, da. Užasavam se ovakvih priča. Ako neko nema struju 2024. godine, to možda bude i izvor infekcija i svega ostalog. To je zaista nešto što je potpuno neprimereno. I mislim, jednostavno, ako vi ne pokažete brigu za ljude koji imaju tako velike egzistencijalne probleme, onda treba da se raziđemo. Da, mislim, čemu gradonačelnik, čemu grad, čemu bilo šta? Jer to sada da bi se mi slikali, da bi smo pravili vatromet s vremena na vreme. Rezimiramo, to će biti jedan od vaših prioriteta. Sve će biti prioritet, naravno. Znači, ti ljudi koji su u mraku. I ne samo oni. Znači, mnogo je ljudi koji su u mraku. Ovde je struja. Negde imate na drugom mestu, nemaju vodu. Na treći. To su egzistencijalna pitanja. To su pitanja koje će morati prva da se rešavaju, a onda nakon toga druga. Mislim, postoje način i tu ćemo već, naravno, da upotrebimo opet sva legalna sredstva, a posle toga ako treba, Boga mi, neka druga. To već iziskuje i malo žustriju reakciju. Isplata zarada radnicima propalih društvenih preduzeća. Znate da radnici protestuju ispred gradske kuće godinama unazad. Država se obavezala da će im platiti. Na kraju im to nije isplaćeno i tako nedogad godinama unazad ide. Pa to govori o našoj državi, ne o nama. Zato su izgubili izbore u Nišu. Ako vi godinama unazad lažete ljude sa onom pričom, mislim da ćemo, znate ono kao šargarepa, pa ajde vi sa nama, pa dajte nam glas sada, pa za 4 godine, pa za 4, pa ćemo ne lipši magare do zelene trave. Jednostavno, zato su izgubili izbore. Davali su previše lažnih obećanja, ljudi nisu bili važni, potrebe građana nisu bile važne, zato su doživjeli ovakav problem. Dobro, ali ništa služuje da se taj problem reši. Pa svi građani zaslužuju. Ali to zavisi od Republike, pa vas pitam, znači, da li će to takođe biti u vašem fokusu? Biće i tekako. Jer jednostavno sve što se dešava, ovo je... Pazite, ovo je jedno dobronamerno upozorenje republičkoj vlasti. Ovo što se desilo u Nišu. Ja mislim da svako ko se bavi politikom, a tamo su takođe ozbiljni ljudi, nemojte u to da sumnjate, kakvi god da mislite da su, da će oni morati da urade jednu ozbiljnu analizu šta se desilo. Jer šta će biti nakon toga, ono što ste vi postavljali pitanje, to sada više niko ne zna. Sledeći korak, jedan korak, drugi korak, treći korak, da li će to biti rol model ponašanja za druge gradove itd. Prema tome, jednostavno, mislim da je poruka poslata da ljudi na jugu Srbije i njihove potrebe moraju, tako je, i moraju da se to rešava. Tako je. Poslednje dva uključenja. Halo, dobar dan, izvolite, poštovanje, izvolite. Halo, dobro večer. Dobro večer, izvolite. Dragana Radičković je ovde sa Bubnja. Izvolite. Hteo bih da postavim jedno pitanje Draganu i da ga pohvalim. Mi se znamo dugo. Znači, samo fakultete. Ako možemo fakultete da očistimo od korupcije i ostalo svega, znači, deca koja naša završavaju i uspešno fakultete, mastere, doktoriraju, odlaze u inostranstvo, da malo to očistimo i da naša deca ostane ovde u Nišu i da Niš procveta i u tom delu, znači. Tako je, da zadržimo najbolje. Da zadržimo najbolje studente. Hvala lepo. Ovo nije pitanje. Ovo je odgovor. Čovjek je dao i pitanje, dao i odgovor. Sad ćete dobiti priliku. Molim vas, poslednje uključenje. Halo. Halo, dobroveče. Dobroveče, izvolite. Pozdrav Dušici, pozdrav doktoru Miliću, koga vi izuzetno cenim i poštujem i o njemu mogu reći sve najbolje. Hvala. Samo bih htjela da, čula sam ga pre par dana kad je bio gost, interesuje me kad će početi ova pruga Niš-Dimitrovgrad obilaznica, jer je dosta bilo, dosta su ginuli mladi ljudi, pričali su i bit će danas, bit će ove godine, bit će torno godine, međutim to se toliko odužilo da je strašno. Hvala vam puno i prijatno. Hvala lepo, da. Ja moram da kažem, da, što se tiče prvog pitanja, gospodin je u pitanju dao i odgovor. Znači, to su preko neophodne stvari. Nažalost,
privatizacija je kao jedna bolest, kao jedno septično stanje, proširilo se svuda. Zahvatilo je i neke fakultete, zahvatilo je i univerzitet, zahvatio je klinički centar, mnogo što šta. To je nešto što mora da se reši, jer je to jedini način da se vrati poverenje građanstva u te institucije, a na taj način vraća se poverenje i u državu. Prema tome, da, to će biti jedan isto od prioriteta. Trudit ćemo se da se sve te stvari stave na način na koji mora da se stavi, poštovanjem zakona, zakonitosti i vratiti veru i nadu svim studentima, ne samo odabranim. Što se tiče ovog drugog pitanja oko izmeštanje pruge, mi još nismo uzeli formalno pravnu vlast. Još uvek ne znamo papire, šta se dešava tamo, koji su papiri, šta je napisano, koji su rokovi. Mi to ne znamo. Kao što je gospođa konstatovala, koliko je ono u mraku, toliko smo i mi. Ako se desi, ili bolje rečeno, kad se desi, da mi uđemo u grad, mi ćemo sve te papire, dokumenta, ugovore staviti od prvog do poslednjeg na uvid javnosti. Neće više biti tajnih ugovora, neće biti tajnih klauzula, neće biti nikakvih tajnih dogovora. Sve što se bude radilo, radit će se krajnje transparentno, sa kamerama, sa prisutnim novinarima, sa ljudima koji su zainteresovani. Sve će to biti pristupno i preko interneta. Znači, nećemo dozvoliti da budu oni, znate šta, postoji ugovor koji je taj novit ugovor, osim, recimo, ako bude ugovor sa nekom mnogo moćnom kompanijom, pa onda imate ono zaštitu koja mora treba da sa te strane, to ćemo morati da poštujemo. Ali ove ugovore koji se tiču grada, nabavki, ne znam, državne stvari oko pruga, to će sve biti dostupno javnosti, javnost će biti apsolutno poznata sa svim detaljima. Da. Šta također mislite, recimo, o radu na određeno vreme, s obzirom na to da upravo u javnim institucijama je veliki broj zaposlenih po ugovoru i na taj način su oni negde podložni manipulaciji i onda dok ne dobiju taj ugovor na određeno vreme. To će se lagano rešiti time što će apsolutno ta praksa da se prekine. To su ljudi koji su u robovlasničkom odnosu. Dakle, vi imate, jednostavno, ucenjeni ste, morate da dođete da donesete 10 glasova, inače će izgubit ćete ovaj radni odnos na PPV, tako da više nećete biti tu. Da se te stvari ne bi dešavale, ljudi će dobijati ugovore za stalno, a ne na određeno, zato što će na taj način ljudi dobiti slobodu. Nećete moći više da ih ucenjujete. Posle važi zakon o radu i sve ostalo. To su postupci koji mora da se uradi. Da, to je republička odluka, mora zakon da se menja. Radite na određeno vreme, hipotetički 2 meseca, 3 meseca. Nakon toga poslodavac mora da vas... Da, ali oni tu prekinu, pa onda 2 dana odmor, pa onda posle toga ponovo novi ugovor. Hajde samo da vas pitam jednu stvar, možda nije u domenu vašeg posla konkretno, ali kako objašnjate činjenicu? Imamo ogroman nedostatak radne snage. Verovatno ste upućeni u to koliko stranaca zapravo radi u zemlji Srbiji. Sa druge strane, nedostatak radne snage nije doveo do povećanja zarada zaposlenih u Srbiji. Ljudi i dalje ovde na jugu Srbije žive jako teško i tako dalje, a država je omogućila zapravo određenim ugovorima, zakonima i podzakonskim aktima uvoz radne snage i ti ljudi rade recimo za 300 dolara na gradilištima širom Beograda. Ali to je to. Na gradilištima širom Niša. Vi ste isto dali odgovor. Vi ste dali odgovor. Znači, vi imate nedostatak radne snage za imate zaštitu krupnog kapitala, gospodine Milić. Naravno. To je zaštita krupnog kapitala. Sasvim logično. Jer onaj ko ima i ko dolazi, on gleda da zaštiti sebe. Jer je uvek na zadnjem mestu, zadnja rupa na svirali, bila sirotinja. Zato imate i liste čekanja, kako bi sirotinja odlazila da može da plati, da se dođe. Znači, to je jedan ceo koruptivni sistem koji je doveo do potpunog urušavanja ne samo grada Niša, nego, boga mi, i otužbine. Da. I da se vratimo na početak razgovora, sada, znači, čekate odgovor Gradske izborne komisije za početak. Ukoliko ti prigovori budu odbijeni, vi nastavite dalje pravnim sredstvima da se borite za ovaj izborni rezultat. Tako je. Je li tako? Da. Dobro. Hvala vam puno na učešću u današnjoj emisiji. Hvala vam. Nadam se da ćete ponovo gostovati i da vidimo šta se dalje dešava. Ja sam se uvek odazivao na vaše pozive. Tako je, da. Tako će biti u budućnosti. Hvala lepo. Hvala vama, pošto gledali ste i pratili ste emisiju Između redova. Gost je bio dr. Dragan Milić. Prijatno.